Sigurno nisam čovjek koji beži od problema, niti beži od građana kad oni sa problemom dolaze, ali nisam ni čovjek koji će na demagoškim sastancima sa građanima, slušajući ih nekoliko puta oko iste stvari, sakupljati političke poene. Moj posao je da nađem rešenje koje će zadovoljiti obe strane i ja na tome sa svojim saradnicima intenzivno radim. Svi oni koji kažu da se ova dozvola koja je izdata mnogo pre vremena kada sam ja uopšte počeo da se bavim politikom može trajno poništiti, nažalost zavaravaju građane. Zato je jedino rešenje da s investitorom dođemo do nekog kompromisa koji će zadovoljiti građane da imaju parkić za svoju decu, a investitor omogućiti da svoja stečena prava realizuje na nekom drugom mestu. Jako dugo radimo na tome i mislim da ćemo uskoro doći do rešenja. Naravno da nije dobro da u vreme tih pregovora se pokušava sa novim ulaskom i početkom gradnje, nije dobro da se angažuje obezbeđenje. To sve je stalno na granici sukoba i jednostavno u nekom trenutku taj sukob može da eskalira, što je bilo najkatastrofalnije. Ja se nadam da ćemo ovim radom uz puno strpljenja, dobre volje, namere, poštenja interesa svih u narednih nekoliko, da ne kažem, dana, nedelja doći zaista do rešenja kojim će svi biti zadovoljni.